Kapitan, mi nećemo zaboraviti, vi ste ovde dobili skoro sve što je trebalo se dobije, one koji su najkvalitetniji, tako da sve ukupno ovo prvenstvo što se vas tiče treba vas poštovati i na neki način izraziti zadovoljstvo onim što ste pružili. Pa dobro, možda ovo je to sa strane neki ljudi koji nisu u sržu, u košarci i u našem klubu, možda ne vide tako ovaj stanje na tabeli, nije možda merodavno ovaj da rasuđuju, ali ja slobodno mogu da kažem da pored svih problema koji smo imali, a imali smo ih mnogo problema u toku cele sezone, posebno igrački, što je najbitnije za košarku, ovaj, mislim da trebamo da budemo zadovoljni i mi kao igrači i uprava i svi ljudi i Piroćanci koji dolaze da nas podržavaju. Mislim da smo ostvarili odličan rezultat. Stvarno odličan rezultat s obzirom na sve te probleme, opet kažem, ovaj, u toku sezone koji su nam se dešavali, a bili su stvarno preveliki. Obično je poslednje kolo neko opuštenje kao kraje. Jeste spremni, imali energije da odigrate protiv Plane u svom stilu? Pa dobro, jeste ovaj malo opuštenija situacija u odnosu na neki drugi deo sezone, zadnje kolo, ali mi smo se spremali da dobijemo ovu utakmicu. Jednostavno, zadnje kolo, igramo pred našom publikom, daćemo sve od sebe da dobijemo tu utakmicu i da se pokažemo u najboljem svetlu i da ostavimo nešto lepo za taj sezon.